Ono, strašno volim Batmana. Ako bi morao da izdvojim jedan film koji je najbolji film svih vremena, onda je to definitivno Kum 1 i Kum 2. Kad meni neko spomene Sherlocka Holmesa, to za mene je to Sherlock Holmes i to je tačka mnogo praznih mesta, pa svi ostali. Vaca Đorđević koja je sinhronizovala Sunđer Boba, mislim je ono, bolji Sunđer Bob od Sunđer Boba, mislim, od prilike. Kao to je da čuvena izjava Orsona Velsa, kaže, najbolji glumac na svetu je Pavle Vujisić, odmah posle njega sam ja. Nego da se bavimo prošlošću, da se bavimo ovim trenutkom. Bojim se da prosto ljudi nisu spremni da čuju istinu. Ne vole da čuju istinu. Sve je postalo instant. Sam uveliko prestao da planiram bilo što. Prestao sam se bavim planovima, trudim se da živim ovaj trenutak koji se sada dešava, jer taj drugi trenutak je najdragoceniji. Čovjek nešto planira, Bog se smeje. Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je naš poznati glumac Dejan Lutkić i sa njim sam razgovarao o njegovim omiljenim filmskim žanrovima, ali i o životu uopšte. Ko hoće nas podrži, možete da uradi putem Patreona i putem PayPala, linkovi su u opisu i htio bih se zahvaliti Marshmallowu na poslovnoj saradnji. Uživajte. Dobrodošli, hvala mnogo što ste tačni. Hvala Bogu. Pitao bih vas na početku jedno manč pitanje, a to je, koji je vaš omiljeni žanr, da li filmski, da li što tiče književnosti? Pa dobro, što se tiče književnosti, to je neka druga priča potpuno, a što se filma tiče, ja sam izuzetno veliki fan epske fantastike i istorijskih filmova uopšte, mislim, to je nešto što me zanima, što jako volim da gledam i nekako me ispunjava do kraja. A imate neki omiljeni film istorijski ili? Imam dosta njih, mislim, pre svega sam kao dete bio fasciniran kad sam prvi put pogledao film Ben-Hur. Dakle, onu prvu verziju, izvornu verziju sa Charltonom Hestonom. To je meni potpuni spektakl bio i taj film me dotakao jako. Tada, naravno, kod dete pojma nisam imao zašto, mislim, nisam umeo da odgovorim na sva ta pitanja, međutim, kasnije, kada sam ga gledao više puta, to on se shvatio da je to film koji zaista šalje višestruku poruku, mislim, i da to nije samo film o nekom junaku koji se usprotivio nečemu u tom trenutku, nego je to film o Hristu, i film o opraštanju, i film o volji, i film o mudrosti, tako da je zaista jedan od mojih najomiljenijih filmova svih vremena. Pa to mi se čini da je prvi, tako da kažemo, epski spektakl koji je bio i nagrađen i sa, čini mi se, nešto 9 Oscara ili tako da, nešto. Da, on je dobio 9 Oscara i fascinantno je bilo to snimanje celog tog filma u to vreme, jer da. Nije bilo ni CGI-a, ni ničega, dakle to su sve, svi ljudi koji se vide u filmu, oni su zaista realno postojali, ti statisti i tako dalje, to je jeziv broj ljudi i nekako je, znam da je čak tu neku ružnu činjenicu da je neki jako veliki broj ljudi poginuo tokom snimanja tog filma, što je baš onako tužna i ružna stvar. Ali eto. A meni se čini da je Heston baš bio rezervisan za te likove, da kažemo, i 10 zapovesti, kao da je on bio baš, da li zbog face, da li zbog, ali uklopio se odlično. Da, ja ne mislim da je zbog face, mislim da je jednostavno ono, čovjek je u sebi imao to nešto što je moglo da proizvede ono što je bilo potrebno za tu određenu uloku. Da. A recite mi,
Što se tiče naših filmova, u posljednje vreme svedoci smo da su serije uzele, preuzele primat i verovatno filmovi više neće biti toliko popularni, možda i hoće u jednom trenutku, ko zna. Ali, da li, koji vam je možda, da kažemo, u posljednje vreme dobar naš domaći film? Da ste ga pogledali, da ste se, da kažemo, oduševili ili... Pa, da vam kažem nešto, što se filmova tiče i preuzimanja primata serije, to nije samo kod nas. Da, da. Tako u celom svetu, apsolutno. I taj trend je u jednom trenutku krenuo iz Amerike i proširio se na Evropu, onda je na ostatak sveta. I jednostavno, ima mnogo internet platformi kao što su Netflix, HBO, Disney+, ne znam, i tako dalje, kao što su kod nas različite platforme, kao što je Telekomova platforma Superstar, i tako dalje, i tako dalje. I jednostavno, ne možete da idete u korak sa tim. Divno je kad se naprave filmovi koji imaju toliko gledalaca, kao što je to, na primjer, Toma bio. Toliko gledalaca u ovom trenutku. To su u ovom trenutku fascinantne cifre, zaista. I ono čega sam ja pobornik i što stalno tvrdim, nijedan film koji je dobar i koji je kvalitetno urađen, nema džabe toliko gledalaca. Da. Zaista. Mislim, jer nije, okej, ne pričam o tim američkim blockbusterima, raznim Marvelovim junacima i tako dalje, i tako dalje, mada ima i tu pojedinih filmova, ili DC komiksa i tako, imaju tu pojedinih filmova koji su zaista dobri filmovi. Također sam bio ono veliki fan Batmana, recimo, strašno volim Batmana, i odgledao sam sve, ono, uključujući i ovaj poslednji koji je urađen. Kako ste zadovoljni? Pa, okej, ali to je sad nešto malo drugačije, meni je ipak nekako... Christopher Nolan je najviše uspeo da me ispuni pričajući priču o Batmanu, zaista. I drugo, Christian Bale i Sir Michael Caine u kombinaciji su meni ubedljivo najbolja kombinacija što se tiče Batmana i Alfreda. Meni u principu Christian Bale omiljeni glumac, ako moram da izdvojim nekoga, ne samo zbog transformacije, nego uopšte ono... Jedan od stvarno, mislim, ali opet s druge strane, ne možete da kažete ni za jednog glumca koji je hollywoodski glumac, da nije dobar. Može da vam se sviđa, da vam se ne sviđa, prosto to je stvar afiniteta, ali oni su zaista svi vrhunski glumci. Interesantno koliko se neki razvijaju vremenom, ono da što su stariji, to su bolji, maltene. Ja sam to, na primjer, primetio kod Viggo Mortensena. Mislim, on je uvijek bio dobar glumac, ali nekako kao da je posle počeo da dobija tek kasnije, u kasnijem delu karijere, glavne uloge. U početku su bile rezervisane sporedne. Dobro, mislim, ako se ne varam, da je Anthony Hopkins svoju prvu glavnu ulogu odigrao sa svojih 50 i kusur godina. Jeste, da. Dakle, to nije garancija nikakva, mislim. Vi prosto imate, i to je uvek pitanje, mislim, šta znači to glavna uloga u Hollywoodu, je to prosto biznis. Mislim, to nema nikakve vrste empatije, ne postoji ništa što, dakle, glavna uloga je ta koja donosi popularnost, glavna uloga je ta koja vuče gledalce. I u svakom trenutku producenti i agenti zajedno razmatraju ko je taj koji će igrati određenu ulogu, i jer to ide u korist filma i u korist produkcije, u korist celog biznisa. Mislim, kao što je ono, Coppola kad je hteo da snima Kuma, prvo Kuma, ne znam koliko godina je trajala njegova borba sa tim da on počne uopšte da se bavi tim filmom, jer su manje više svi studiji bili, pa taj, ko će to da gleda, mislim, ono, neka italijanska mafija, porodica, mislim, stvarno, ono, ne, nije to to. Onda je čovjek uzeo pa je napravio, po meni, ako bi morao da izdvojim jedan film koji je najbolji film svih vremena, onda je to definitivno Kum 1 i Kum 2. Sad, ja mislim, ove godine se navršava 50 godina. Kako da, navršilo se 50 godina, oni su imali neko obeležavanje toga u Americi. To je, kažem, po meni je to film koji zaista treba da se pogleda, ne samo ljudi koji se bave ovom profesijom, nego generalno. Mislim, to je apsolutni masterpiece u svakom smislu te reči.
Baš sam gledao neki dokumentarac o Coppoli i George Lucasu i toj ekipi, oni su se svi družili i bili su u problemu, maltene nisu znali da li će da uspeju uopšte u režiseri, a već su imali određen broj godina. I onda sam gledao i priču o apokalipsi, koji su tu bili problemi, pravi horor oko snimanja. Prvo je Brando došao nepripremljen, mislim kao udebljio se, ne znam koliko, trebao je da bude mršao, pa nije pročitao knjigu koju je trebao. Onda je ovaj glavni glumac dobio srčani udar, Martin Sheen. Martin Sheen, jesu. Da, da. I ono, čitav horor nastao kod snimanja. Međutim, izvukli su i to je isto, da kažemo, remek delo. Ali je isto napravili da, su da. Na kraju remek delo, mislim, jer na kraju se računa rezultat koji da. Izađe i koji ljudi vide. Ovo, apropo bioskopa, zanimljivo mi je bilo što ovaj dečiji film Raše Andrića bio dosta gledan. Mislim, to je jako lepa činjenica. Ono, To je super. Inače, mislim da se mi generalno jako slabo bavimo dečijim programom. Da. Programom za decu, jer ja se sjećam kad smo mi odrastali, moje generacije kad su odrastale, to je bilo Tuštekma emisija koju si mogao da gledaš i koje su bile zaista fantastične emisije. Međutim, sada u ovom trenutku ja ne znam da li uopšte postoji kategorija koja se zove dečji program. Mislim, u smislu šta se proizvodi po tom pitanju. Ako se nešto proizvodi, to je skrajnuto nekako i ne vidi se. Da. Dopustili smo da naša deca odrastaju uz razne druge stvari koje im apsolutno nisu primjerene. Uz reality showove koji nam kreiraju sistem vrednosti, što je meni grozno, zaista. Ne želeći pritom zaista nikog, nemam potrebu nikoga da vređem ovim putem, ali ja smatram da to treba prosto da postoje neki njihovi kanali koji će ljudi da plaćaju, koji će to da gledaju i izvolite, mislim, da. To ono, no dobro, to je neka druga priča. U svakom slučaju mislim da bi se trebalo pozabaviti dečjim programom generalno na mnogo bolji način i mislim da bi trebalo da se pronikne u to šta je to što je deci danas potrebno, ne bi li oni izašli iz tih nekih svojih udobnih zona vezanih isključivo za mobilne telefone. Ne znam, možda ja govorim u nekoj utopiji sada, zaista, mislim, nije, možda je to nemoguće, ali eto, ja to prosto mislim negde sa svoje tačke gledišta, pa zato i govorim. Ali eto, internet je isto, da kažemo, za te mlađe uzraste preuzeo primat u odnosu na televiziju, pa sad pitanje je i da ima dečiji program, koliko bi oni to gledali u odnosu na... Da, upravo to. Da. Upravo to, zato sam se na kraju i ogradio, jer, kažem, to je negde moje mišljenje, moja želja, međutim, prosto ne znam koliko bi se uopšte to, koliko bi to uopšte uzelo maha, mislim, šta bi se trebalo da se uradi da bi se tako nešto desilo, jer internet i mediji koji prate internet su toliko uzeli maha u celoj priči, toliko je sve dostupno i informacija i svega ostalog što vas zanima i ne zanima, da je to, no, nema nazad. A vi ste imali priliku da glumite sa brojnim našim, da kažemo, legendama, sad neki su i pokojni, a pritom imate priliku da glumite i sa, da kažemo, nekim novijim glumcima. Pa kakav je kvalitet glume? Da li je i dalje na dobrom nivou, visokom ili... Ja mislim da mi imamo sjajne glumce, zaista. Mm-hmm. Mislim, i o tim ljudima koji, nažalost, više nisu među nama. I pritom mislim i na njih, pritom mislim i na mlade ljude, zaista, koji rade i sve više i više imaju posla. I zaista su kvalitetni ljudi, zaista su kvalitetni glumci. I mislim da taj kvalitet nije pao, mislim da je naša škola jako, jako reprezentativna i važna u tom smislu. Tako da ne bih rekao da je kvalitet pao, nego se prosto kvantitet povećao nekih stvari koje se možda negde nama manje dopadaju i nismo navikli na njih i tako dalje i tako dalje. I nemamo volju da idemo u korak sa tim stvarima. Da li ste od nekoga posebno nešto naučili, mislim, baš na te legende sa kojima ste glumili, da ste ono posle snimanja rekli, ja sad sam nešto novo, pokupio ili... Uvek se, s kim god radite, uvek nešto naučite. Uvek nešto novo naučite ako ste dovoljno mudri. A ako ne, ako
pustite da suvetu da trči ispred vas, onda nikad ništa ne naučite, jer mislite da ste vi najbolji, da niko bolje od vas to ne može da radi. Svaki projekat koji sam do sada radio od početka svoje profesionalne karijere, bilo da je TV, bilo da je film, bilo da je pozorište, iz svakog projekta sam izašao tako što sam nešto naučio od nekoga. A neretko se to dešavalo da sam naučio i od mladih kolega. Ja volim tu vrstu interakcije kada radimo, da komuniciramo, da razgovaramo, da pomognemo jedni drugima. U trenutku kad stupimo na scenu ili kad stanemo ispred kamere, nije bitno koliko ima godina i koliko ima iskustva. Mi svi zajedno radimo za jedan proizvod koji se zove predstava, TV serija, film, i zdušno treba da radimo na taj način i da se bavimo jedni drugima i da se bavimo krajnjim proizvodom, a ne da se bavimo samim sobom. U tom smislu, kao kako ću da izgledam, da li je to, ne znam, sasvim dobro, da li je to u redu, da li će me ljudi voleti ili me neće voleti, i tako dalje, i tako dalje. Ne. Naš posao zahteva da se bavimo suštinom toga što je napisano. A eto, ja to nisam ni znao, nedavno sam, to jest ne nedavno, nego mislim da se sad prikazuje serija Gore dole i vi ste glumili u njoj, jel tako? To je bilo, to smo bili prva ili druga godina fakulteta, pa smo imali, zaista neke male ulogice smo imali i da kažem, to je bio neki TV početak. Da, da, da. Otprilike. Pa zato ja kažem, nisam ni znao da ste vi glumili, tek sam ono sad skapirao. Da, da, da. Kad sam, da. Baš bilo malo, ali ono, svakako je lepo bilo biti deo takvih stvari u to vreme. I čuveni Bata Stojković u toj seriji, on nije, koliko sam, nešto sam ono prevrto po glavi, on i nije baš glumio u tim nekim serijama, da kažemo, ono... On nije dosta, da, on je malo glumio u televizijskim serijama, da, on je više igrao na filmu i u pozorištu. To je bilo čak... Ne bih smeo da tvrdim sigurno, ali mislim da je možda čak ima više pozorišnih uloga nego što ima filmskih uloga. Nisam siguran, zaista, ne bih smeo da tvrdim to. Mislim da je profesionalca igrao jedno 400 puta, tako nešto. Da, to su neki jezive cifre. Da, da. To je nešto suludo potpuno. Da, da. Da, mi u današnjem vremenu nisam siguran da možemo da doživimo te cifre, da igramo jednu predstavu toliko puta. A jeste imali priliku da ga upoznate, pošto ne znam da ste snimali iste dane? Nisam snimao iste dane sa njim. Nisam upoznao sam ga jednom prilikom u Ateljevu 212. Ali to je bilo to, upoznao sam. Da, da, da. Nisam nikakvu drugu vrstu komunikacije imao sa njim, ali sam mnogo priča slušao o njemu posle toga i dan danas ih slušamo. Bio je, bar po pričama, bio užasno specifičan čovjek. Da, da. I zaista, mislim, bio neverovatan glumac. Čuo sam da je bio baš sugestivan i u pozorištu, pričali su mi ljudi, pošto sam ja tad bio ipak klinac, pa nisam još išao u pozorište, da je umeo pogledom, da ljudi su mislili da se njima obraća, da ih zbuni, mislim, baš ima tu moć, sugestije. Ali eto, kad smo već kod tih, da kažemo, legendi, vi ste imali priliku da radite sa Gagom Nikolićem. Da. I eto, ja sam spominjao njega kad je bio Ljubo Bandović gost i pričali smo kao da o nekim najboljim ulogama, i meni je bilo fascinantno koliko on bio hrabar još 70-ih u filmu Mladi zdrav kao ruža, da je pristao da glumi u takvom filmu, i tad sam već shvatio da taj čovjek stvarno, pored toga što je odličan glumac i sve, ima i neviđenu hrabrost, taj, tako da kažem. Da li je to isto neophodno za glumca, da ima takvu hrabrost? Da, jeste, neophodno da ima hrabrost, ali neophodno da ima pravu hrabrost. Dakle, hrabrost koju će kanalisati u pravom smislu te reči, a ne lažnu hrabrost. Mislim, jer ta hrabrost za koju mi mislimo da je imamo lično, to ja mislim da to ne postoji. Mislim da naša hrabrost dolazi sa druge strane. Kad smo kod Gage, najbolja uloga njegova,
za mene lično, koju sam ikada gledao, a mislim da sam gledao sve što je on ikada snimio, je u Vlahalija u Bonovi Strahinji. Da, da. To je meni, mislim, ono, onako. Mislim, uopšte taj film mi je izuzetno drag. Izuzetno draga mi je ta priča. Izuzetno mi je drag taj junak Banović Strahinja. I uopšte taj odnos između njega i Vlahalija u celoj toj priči. Eto, ako Bog da, voleo bih da jednog dana imam priliku da napravim remake tog filma. To bi bilo sjajno. Mislim, bilo bi i tehnološki bi bilo bolje i ovaj... No dobro, to tehnološki manje više nije to tehnološki važno, da. Mislim, važna je priča, važan je odnos, važno je to ko su ti ljudi bili. Da, mislim, naravno, to je, naravno. To je važno. Da, naravno. To je važno, suština, to je suština. Ovo je nešto propratno, da. To sad, da ga kažem, evo, gledao sam pre neko večer sam gledao jedan dobar američki film, zove se Kralj Richard, o Richardu Williamsu, o ocu Venus i Serena Williams. Gledao sam jedan. Dobar, po meni je jedan dobar film. Dobar, jedan pošten film, pošteno urađen, bez ikakvih ne znam kakvih efekata i tako dalje. To su, ja volim takav film, ako što recimo u tu kategoriju, mislim, bi mogu da svrstam i film Gran Torino, Clint Eastwooda, koji je za mene jedan od najboljih filmova koji sam ikada vidio. I meni jeste. A imate jednu najobičniju priču život. Da. Jednog penzionisanog vojno lice i problem sa komšilukom, mislim, ono, rasni problem sa komšilukom koji prerasta u neverovatno prijateljstvo. Mislim, što, eto, to je o tome se radi u filmu. Nema šta sad drugo, sve možete da pričate film, šta se sve dešava u filmu, ali to je nešto o čemu se radi u tom filmu. Pa meni je to definitivno možda i omiljen film koji je režirao Clint Eastwood. Po meni lično je omiljen film koji je režirao, mada... I Mistična reka je super. Mislim da su svi njegovi filmi koji je on režirao izuzetni, ali ovaj film što se mene tiče onako... potpuno ludilo. A eto, pričali smo o istorijski filmovi, pa eto, dobro, ratni, on je imao pismo Iwo Jime, i zastave naših očeva, ili kako već, tako. A ovaj, eto, tih istorijskih, rekli smo i Ben Hur. Pa dobro, ali poslednje vreme nekako, eto, kad sam gledao te neke ratne filmove, kao da je dosta toga već tu ispričano i da se neke teme, ono, kao, ne znam... Recikliraju. Da, recikliraju, da. Pa jeste, mislim, nema tu, to je odavno su ispričane te priče o svim mogućim ratovima, o tome drugo. Ljudi su prezasićeni tim temama. Ako taj život živimo privatno, ako su to stvari koje mi doživljavamo, ne. Onda nemojte više da nam dajete to da gledamo, mislim, ljudi, pobogu, ono, to su stvari koje, ono, nemoj da me vraćaš nazad, nemoj da me vraćaš u prošlost. Ono, daj mi sadašnjost, daj mi ovaj trenutak, daj mi nešto s čim ću ja kao čovek da se identifikujem i podeli nešto sa mnom. Podeli nešto iz duše, jer to smo mi, to je naš posao. Mi treba da delimo ono što mi osjećamo sa ljudima koji to gledaju. Jer ako to ne radimo, onda ne znam svrhu bavljenja ovim poslom kojim se bavim. To je moje lično mišljenje, moguće da ima neko ko se ne slaže sa tim. Pa da, evo, meni isto, obično su te neke teške, da kažemo, ratne teme, ali opet, evo, imali smo, ne znam, i Montevideo, gde je kao neka, da kažemo, lepa istorijska priča. No dobro, ali Montevideo nije ratna priča, mislim. Ne, nije ratna, to ne veze sa ratom. Ne, sad ne pričamo o ratu, nego, mislim, ajde da kažemo, o prošlosti, ajde tako kažem, ne istorijska, nego o prošlosti, pa možda bi trebalo možda neke te lepše, da kažemo, trenutke iz prošlosti izvlačiti i onda kao o tome praviti, a ne fokusirati se toliko na rat. Što se mene tiče, to kažem, to ono, da treba da se bavimo pričama koje su važne, od kojih se nešto nauči, iz kojih se nešto oseti, da te dotakne, da dopre do tebe taj osjećaj koji mi plasiramo. Jer ako to ne uradimo, kažem, opet se vraćamo to, ne znam razlog zašto bi se bavili ovim poslom. Pa ja sam isto razmišljao, pošto dosta ljudi kaže da teško da naši filmovi kao mogu da imaju prođu, ne znam, u
mogu da imaju možda prođu kao u Kini, u Rusiji, ne znam, ali teško kao na zapadu i tako to. Ja nisam siguran na to zaista, ja mislim da mogu, apsolutno, naši filmovi, jer mi imamo zaista fantastične filmske radnike. Od glumaca preko reditelja, preko direktora fotografije, scenografa, kostimografa, švenkera, šarfera, mislim, uopšte svi ljudi koji se bave filmom, zaista imamo izuzetne filmske radnike. I uopšte se ne radi o tome, nego sam radi o tome na koji način treba plasirati te filmove i gde. Tako je. Da, i šta je ta, šta je cilj toga čime se bavimo? Dakle, da li je to, da li treba da se bavimo našom nekom istorijskom ili kulturnom baštinom i da to plasiramo negde napolje? Jer ja smatram da je kulturni identitet jednog naroda užasno važan za taj narod. I nekako trebalo bi se baviti tim stvarima koje su ono prave, koje su istinite. Jer, mislim, hiljadu stvari postoji drugo, mi smo malo tržište, mislim, mi kod nas su budžeti za filmove relativno mali. Oni su okej za naše uslove, da ih mi snimimo, da ih mi prikažemo kod nas i u regionu, i tako dalje. Međutim, za odlazak van ovih granica, mi moramo da se pozabavimo na taj način da se ti budžeti nekako povećaju i da bi to moglo da ode i da parira uopšte produkciji koja je inostrana, ne znam, Francuska, Engleska, Nemačka, Španija, da ne pričamo o Hollywoodu, mislim, jer ja mislim da su njihovi budžeti nezamislivi za bilo koga drugog osim za njih. Pa da, baš sam pričao, ja sam to isto razmišljao o tome da je bitna i tema, naravno, jer, evo, recimo, ne znam, onaj film italijanski, Savršeni stranci, to su uradili 17 već remake-ova, ako vajde se kaže remake, iako je film, da kažem, noviji, jeste remake. Ima veze, šta, remake. Tako da, ovaj, 17 remake-ova, a radnje je ono ništa, njih šestoro sede za stolom i ono, znači, to može svuda se snimi, pa, u Srbiji. Da li on ubo, on je ubo tu žicu koja je trenutno užasno važna. Da, da. Jer imate ljude koji se toliko dugo godina druže, da, i toliko godina provode vreme zajedno i tako dalje, u stvari, ono, ne znaju ništa jedno o drugom. Da, da. Mislim, i manje više svi lažu za nešto. Da, da, da. I to je fascinantno potpuno, mislim. Ali je to istinito. Da, da, da. To je tako zaista danas, u današnje vreme. Da, da. I to je ono, to počeš i od činjenice da ono, mi ne možemo da sednemo za sto i da ne izvadimo mobilni telefon, da ga stavimo na sto. Jer ne, užasno nešto važno će se desiti, a mi ćemo to propustiti. I to već postaje onako, ljudi su apsolutno preopterećeni tom činjenicom. I on je ubo, Paolo Genovese je ubo u taj moment. To, znači, apsolutno istinu je saopštio. I ispričao priču o tome. I to su, ti ljudi su zaista, i to stvari, to smo svi mi, postali smo perfektni stranci. Da, da, da. Jer se kao znamo jako dobro, a u stvari se ne poznajemo. Baš sam pričao sa Miloradom Milinkovićem, on je rekao da kao, eto, ipak čekuju kao da se kod nas predstavi to neko blato, neko siromaštvo, nešto kao što je recimo u Italiji 70-ih godina su bili filmovi takvi da, ovaj, zato je kao Kusturica imao, da kažemo, neki prolaz, ovaj, ali opet sa druge strane, evo sad ovo što smo pričali ovim temama, recimo Rašin film je u Malmeu dobio nagradu, a priča nije nikakvom blatu, znači dečija priča koju su shvatili, a opet je, tiče se, da kažem, naše regije, ali dosta je onako, ovaj, ali su oni shvatili, videli su tu emociju, tako da, ovaj... Ma ne može, kad postoji osjećaj koji se prenosi, da, da. Ne, na kom god da je jeziku, da, da. On ne može da ne dopre do vas, mislim, da, da. To ne postoji, ta priča, mislim, možda da. Nije kao... da li mi moramo da pričamo priču o ovome ili o onome, dakle, ta priča je važna samo da bude istinita. Samo je to važno. Mislim, jer ako nije istinita, onda nema razloga da... Kako može da pogodi nekoga?
ne može da pogodi nikoga, mislim, to je prosto neizvodiva kategorija. Onda možete da pravite neke serije koje su, ono, kao ova, ne znam, korejska, za koju su klinci poludeli potpuno... Ovo je Squid Game. Squid Game, da. I to su, što meni, ja sam naravno uzem sve to da pogledam onako radi informacije, da vidim ono da sam u toku, meni to je jezivo. Da, Ma, mislim, na kraju krajeva nije to nova tema. Da, Ni to nije nova nije, tema. Nije. To je tema nekad koju smo mi gledali ono, dosta puta u različitim izvedbama različitih reditelja, glumaca i tako dalje. Baš sam pisao o tome, da. Mislim, ono, može čovjek da pogleda kao, eto, kao neku zabavu, ali nema mi neku ono, jačinu, snagu, mislim. To, pa ono, ništa. Da, da. Ono, neko lako štivo. Da, da. Ono, za ono, to je nešto što možeš da gledaš tako što ćeš u isto vreme da surfuješ na internetu i da gledaš nešto drugo i kao, aha, dobro, okej. Okay. I prati mi seriju, isto je si gledao sam, o čemu se radi, nemam pojma. Da, da. A sa druge strane, ne znam, meni u posljednjih, da kažemo, 10 godina, strašno mi se svijela prva sezona True Detective, to mi je serija koja mi je bila onako... Da, da, jest. I čini mi se da su mnogi pokušali posle toga da urade nešto slično, ali nisu uspeli na taj način. Ono, da. Ne znam, mislim, ja ono, opet kažem, ne smatram da sam kompetentan, da ko sam ja da sudim o bilo čemu. S jedne strane, ja jako cenim uopšte ljude koji se u vremenu u kome mi živimo bave svojim poslom i žive od toga. Tako da ja nemam potrebu uopšte da govorim o tome da je neko napravio neku glupost ili bilo što osim ako to stvarno nije ono notorna glupost. Da. I osim ako me lično i mene i ljude koji to gledaju negde ne vređa, mislim, kao nemoj da me praviš budalom, mislim. Okay. Ja ne bih da budem budala, trudim se da ne budem budala, trudim se, onda se ono, pojaviš ti pa kao, e, ti si budala, ja ću sad da ti kažem kako to treba da funkcioniše. Ok, evo ja menjam kanal, ja sam budala, a ti isto serviraj nekom drugom. Mislim, jer ja neću to da radim, neću sebi to da radim za početak. A onda ni drugim oko sebe. Tako da, što se toga tiče, obično se dešava da se naprave ono, izuzetne serije, sve, i kako se one naprave, onda neko drugi jaše po tom paternu. Da. I to je sve okej, okay, ja nemam problem sa tim, ali samo ako si napravi opet jednu dobru stvar. Tako. I ako si se potrudio da odeš korak dalje. A ako samo kopiraš taj patern koji je neko smislio i onda se samo time baviš, onda je to jedna besmislena reciklaža. A jeste voli da gledate Monty Pythonce? Da, kako ne, oni su bili... Možda ste i glumili u Spamalotu. Jeste, mi smo im ono radili... Predstav, da. Jeste, radili smo predstavu Spamalot. To je ono, šestruko nagrađivani musical njihov. I to je stvarno, ono, oni su jako specifični, mislim, ali opet to je neka specifična vrsta humora koju ono, ljudi mogu da prime ili da ne prime, mislim, kao što su i mučke, na primjer, da. Mislim, i gomila, ono, i crna guja, i mislim, sve su, ono, da. Sve su to ono, neki vid humora koji je vrlo specifičan i ne prija svakome, ne može svako to da gleda, niti je svakom to zanimljivo, i to je sasvim u redu. A meni su ono, šta god sam gledao od Monty Pythonovaca, mi je bilo ono, divno. I ja sam gledao i od ovog John Cleese, onaj Hotel faličnih, ili kako se već zove, serija. Nisi to gledao. Da, isto nije vaša serija, mislim, ali nije nešto imalo puno sezona, ali mislim, stvarno je smešno. Ali eto, recimo za Alana Forda, znam da je autor rekao da se prosto iznenadio, da nije očekivao u Jugoslaviji da će biti toliko kao popularno, ispostavilo se da je baš onako... Ja mislim da nigde u svetu nije bio Alan Ford toliko popularan kao u Jugoslaviji. Da. To je ono, to su borbe bile za nabavljanje starih brojeva, za kupovinu novih brojeva. Ja sam rođen i odrastao u jednom malom mestu, u Kuli, i mi smo imali problem da nabavimo ono, te brojeve, ono, nove Alan Forda i tako dalje, pa smo se na razne načine dovijali.
Ali to je potpuno fascinantno, mislim, to je, no, taj strip je bio onako, buf, sjajan. Pa i gledao sam negde vaš intervju gde ste rekli da ste odrastali na krajnjem jugu i na krajnjem severu. I da... Pa da, otac mi je iz Vojvodine, majka mi je iz Vranja. I onda nekako, pola detinjstva sam provodio, mislim, svaki letnji raspust sam provodio u Vranju. I to mi je ostalo zaista onako nekim divnim uspomenama. Mislim, i dan danas imam dole drugare koji žive dole, to s kojima smo odrastali zajedno, mislim, i meni su to lepe stvari. Mislim, imali smo neko lepo detinjstvo smo imali, ono bezbrižno detinjstvo u kojem smo se bavili ono, našim stvarima koje su nam pripadale, dečjim stvarima. Nekako nam je bilo dozvoljeno da budemo deca. To je, mislim da to užasno važno. Ali puno drugačiji mentalitet na krajnjem severu, na krajnjem jugu? Pa, drastično je različit. Da. Drastično je različit mentalitet, mislim, to je ono, kako da kažem, dole je sve drugačije u odnosu na krajnji sever. A recite mi, da li se možda sećate koji ste prvi film gledali u bioskopu ili... Uf, ne sjećam se koji sam prvi film gledao u bioskopu, ali znam da kad se pojavio Top Gun, da sam otišao u bioskop i da sam išao, tad je naša drugarica od mojih roditelja i majka mog druga radila u bioskopu. Ja sam gledao po nekoliko projekcija za red. Ono, sam ostao ono, da gledam, ono, to mi je bilo sve tako wow, nisam ono, sve to video ono, nikada do sada. Ali, recimo da je to jedan možda od prvih filmova, ono, možda ne prvi, ne bi mogu da se setim da li tačno prvi, koji sam pogledao u bioskopu. Pa da, poprilično je modern taj film i sada, a sad je izašao, ja mislim, i drugi deo, ili... Da, tek sad, posle toliko godina je izašao i ovaj drugi deo. Ne znam, nisam ga pogledao, nisam sad ja neki spektakularni fan Top Gun-a, mislim. Ali, mislim, ću pogledati film svakako, ono, zato što... Čak kažu da, ono, ako nešto na box office-u, ono, za dva vikenda ima preko 300 miliona dolara zarađenih, onda, mislim, mora da nešto vredi, ono, a nije, ono, Marvel, DC Comics ili bilo šta drugo. Nisam nija pogledao, sam čuo kao da nije loš, tako da, ono, pogledaj se verovatno. Da, ne znam, ništa nisam čuo, ali, ono, opet mi je to, ono, jahanje na talasu koji je, ali dobro, mislim, to je... Ali dobro, okej, okay, mislim, to je njegova stvar, to je stvar Tom Cruise, mislim, to je, kako kažem, mislim, ono, to, ja sam odgledao, ono, sve nemoguće misije sam odgledao, mislim, koje su, i on je napravio tu franšizu, mislim, bukvalno, koja je trajala, mislim, ne znam da li je šugano, ja ne znam da li je to završeno, mislim, ali, ne možete da osporite, kažem opet, naglašavam, možete da kažete sviđa mi se ili ne sviđa mi se. Tako je. Ne možete da osporite da kad nešto toliko dugo traje i kad ima toliko dugo nastavaka, to nije bez razloga, zaista. Tako je, da. I da se percipiraju Toma Cruise po tim, da kažem, akcionim ulogama, a po meni su njegove najbolje uloge vaš u ratnom filmu, ovaj, Rođen 4. jula i ovaj Magnolia. Tu da. Se on... Da. No, dobro, ja, kako, opet, ja nisam neki obožavalac Toma Cruise-a, mislim, kao glumca, što opet naglašavam, ne znači da je on, da pače, mislim, on je sjajan glumac čovjek. Ali, kažem, nisam njegov fan, pa ne mogu ni da govorim o tome kao koja mi je njegova najbolja uloga, nikad nisam razmišljao o tome, pa, eto, mislim, nisam se ni bavio time, uopšte, na taj način, kao što, ono, ne znam, od te neke generacije, glumaca, ne znam, mislim, za mene je Brad Pitt mnogo, mnogo, mnogo ozbiljniji glumac. Mislim, da, dobro. Od Tom Cruise za mene lično, mislim, opet to je stvar afiniteta. Ali i dalje niko po meni, i dalje još uvek nemaju glumce koji mogu da zamene tu neku staru gardu koja, gde ste imali, fascinantne glumce, ali zaista fascinantne. To šta su oni radili, kako su igrali,
to je zaista potpuno fascinantno. Pa jeste, da, ali dobro, ima, na primjer, dobro, ima par imena koje bih ja izdvojio iz danas, pričali smo o Bale-u, isto Phoenix, oni su mi ta neka, da kažem, onako u kvalitetu, jeste, ozbiljna, slažem se, da. Slažem se potpuno. Edward Norton. Nema, i dalje ih ima, mislim, da. To su i Christian Bale, i Joaquin Phoenix, i Edward Norton, i Brad Pitt, i... sad, ono, gomiletina, mislim, njih koji, Eric Bana, isto, je sjajan glumac koji nije toliko zastupljen kao što su ovi zastupljeni, do duše, Ryan Gosling je takođe izuzetan glumac, mislim, koji je do sada, ono, u sadašnjoj karijeri odigrao otprilike sve moguće žanrove koje mogu da odigra, mislim. Jeste, da. I tako dalje, da ih ne ređemo sad sve, ali... ono, ima mnogo glumaca za koje ne znamo, za kojima ne znamo imena. Da. Su fascinantni glumci, koji su potpuno, ono, gledao sam tu neku seriju koja je prevedena kod nas, ima neki bezveze prevod, tipa jedne srede ujutru, da. Tako se zove, škotska serija. Ovo, mislim, britanska serija, ali Škoti su radili, ta glumica koja igra glavnu ulogu, ja ne znam kako se ona zove, nikad je pre toga nisam gledao, fantastično. Znači, žena nosi celu seriju na svojim leđima ovako. Pritom igra, ono, da se smrzneš kako igra. Fenomenalno, zaista. I nikad pre toga je nisam gledao i pa kada završio tu seriju, nikad i posle toga nisam gledao. A je li to serija novija ili ima već ono... Pa ima godina sad, ne znam tačno kad je snimana, ali ima godina ta serija. U smislu par godina ima, ali je novije, iz novijeg perioda. Totalno. No, tako da, no, to je... Ko što recimo, mislim, smatram, na primjer, da je... Kenneth Branagh, jedan izuzetan glumac. Ali nikako mi se ne sviđa njegov Poirot. Aha. Nikako mi se ne sviđa njegov Poirot. Ali Belfast ste gledali? Film? Da. Nisam. Što on režirao? Da, pa dosta filmova je on režirao. Pa i ovog Poirota, priče, on isto režira. A nekako, mislim, on je režirao i Henrya V, Šekspira, koji je bio, koji je sjajan film. Mislim, on je režirao i Sam letnje noći. Da. Mislim, svašta je on radio, i jedan izuzetan glumac koji je, ono, sve to, ali, na primjer, njegov Poirot mi je, ono, no, kao što mi je najbolji Sherlock Holmes svih vremena koga sam ikada gledao, Jeremy Brett, za koga ljudi generalno ne znaju, mislim, ono, ne znaju za njega. To, ono, ali on je, to za mene, ono, kad meni neko spomene Sherlocka Holmesa, to za mene je to Sherlock Holmes i to je tačka mnogo praznih mesta, pa svi ostali. Da, često ljudi spominju tu seriju iz 80-ih sa njim, je bio fantastičan. To je bilo, to je, znaš, on se kretao na ivici, onako, sve vreme. Da ti stvarno ne znaš da li je taj čovjek, ono, potpuno lud, ili je, ono, to je tako genijalan glumac, mislim. Ali on opet nije bio ništa spektakularno popularan glumac. Da. U svetu niko maltene nije znao za njega do te serije. Da. I posle te serije, mislim, to ništa spektakularno nije radio. Tako da, zaista ima sjajnih glumaca kojima ne znamo im imena i nisu toliko planetarno popularni, što po meni lično nije nikakav minus. Nije, naravno. To je... Ne znači, nužna popularnost da je to... Apsolutno, mislim, i ovaj rock, on je izuzetno popularan, ono, planetarno popularan, mislim, čovjek Hrvač, on nije glumac. Da. Mislim... Stena, da. Kako kažem, da. Da. Ja preskočim uvijek film kad njima. Pa ne, mislim, to je on je neki moderni Hulk Hogan, mislim. Da. Hulk Hogan je bio taj koji je isto to radio, pa je imao neke gomiletine nekih svojih filmova koji su presmešni, znači, ono, ja se sećam da sam par tih nekih filmova odgledao i da sam plakao od smeha, koliko je to ono nešto naivno, užasno, koliko je on, nema nikakve veze sa tim.
To je stvarno ono, ali opet kaže, to je Amerika, to je industrija i to je to. Meni su na taj način smešni filmovi Bud Spencera i Terence Hilla. Ovaj, a dobro, to je, ali mislim, oni su ih i radili da to bude komedija, mislim, pa je to neka druga priča. Nije pretenciozno. Nije pretenciozno uopšte, a ovaj se ložio da je, ti to upravo mi je to smešno. Da, da. Pa dobro, imamo i Mr. D-a iz te priče koji je u Rocky-u glumio i ne znam još gde, ono, mislim, ono, koji isto kao tako. Ko je Mr. D? To je onaj crnac sa bradicom. Aha, da, da, onaj što je igrao da, u Trojici. Cirkana, da, da. U Rocky, da, da, Rocky u 3, da, ali, na primjer, Rocky 1 je za mene jedan od najboljih filmova koji sam ikada gledao. Da. Zaista. Bez ono, sve da zanemarimo kompletnu genezu događaja kako je došlo uopšte do tog filma, dakle, taj film je sjajan. Jeste. Taj film već ono, 2, 3, 4, 5, 6, 60, mislim, okej, to je neka druga priča. Ali opet, ono, kad pogledate, ono, na primjer, Stallonea, ne znam, tom filmu, pa ga onda pogledate u ovaj Creed koji je napravio, koji je čak bio i nominovan za Oscara, to je zaista, ono, odigrano na jednom zavidnom nivou. Jeste, da. Da. I dobro, ima i on ulogu i onu dobru, ovaj, zemlja policajaca. Copland, jeste, upravo sam to isto hteo da, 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 ali to je isto priča koju on, ono, plasira. Da, da, da. Tako da, ono, i on je dokaz da nema, ono, nije on loš glumac. Da, da, da. Daleko od toga. Ali prosto, ono, eto, trebalo mu je i nekako, i vremena, on je više sinonim za ono, nekog bodybuildera, mislim, kao i Schwarzenegger, mislim, to su ti neki akcioni junaci koji su stalno prisutni u tim određenim žanrovima. E sad, vi ste 90-ih došli u Beograd, jel tako, iz Vojvodine? Da, 92. godine. 92. Da. I studirali ste? Upisao sam FDU i studirao sam 97. godine, sam diplomirao i tu sam ostao da živim i da radim. A da li je, znam da, dobro, Nebeska udica, tu ste imali, da kažemo, manju ulogu, ali onda Ring je raja, da li je tu došla ta, da kažemo, popularnost i da li su ljudi krenuli vas prepoznaju posle toga? Pa jeste, posle Ring je raja. Posle Ring je raja uglavnom, ali ta neka, ono, baš ozbiljno široka popularnost je došla posle Bele lađe. Jer ja dugo nisam ništa snimao, ja sam dugo igrao samo u pozorištu i onako, baš čak sam neke stvari i odbijao da ne bi otkazivao predstave u pozorištu i tako dalje, tako dalje. I prosto onda kad sam krenuo, ono, kad su se te neke stvari desile, onda sve to išlo samo po sebi, onako, očigledno onako kako treba da ide. Da, pa jeste i većinski sam video da ste ono u serijama glumili kasnije. Jeste. Malo sam, ja sam jako malo filmova snimio, mislim, ja sam, ne računajući recimo taj Omnibus koji smo snimali na kraju fakulteta, ovaj, Igra piona, pa posle toga Nebesku udicu, pa Ring raja, pa Lavirint, pa Tegla puna vazduha, mislim da je to. A eto, i u Lavirintu i u seriji ste glumili sa Gagom, je tako? U Svata ravnica, jel? Da, jeste. Pa u Lavirintu sam igrao njega u reminiscenciji. Da. Njega kao mladog sam igrao. Tako da, a posle toga smo zajedno, igrao sam u Ravnici, u Jagodićima sam igrao sina. Da, a kako je bilo sarađivati s njim i kakav je bio on ovako čovek? Super, mislim, super. Kako da kažem, nemam nikakvu, ono, on je prosto bio uvek to što jeste. Ništa više od toga, ništa manje od toga, nego je zaista bio to što jeste. I lepo je bilo raditi sa njim. Zaista, zaista uvek izuzetno iskustvo.
ta vaša generacija je odlično bila ta sa studija, ovaj, tu je bio Kičić, je li tako? Kičić je mlađi od mene, malo, ne mnogo, ali manje više to je, mislim, to je ta generacija. Nenad Jezdić, Kubura, Vojin Četković, Sergej Trifunović, Nebojša Glogovac, oni su stariji od nas, ali ono, to je razlika negde ono blizu. Da, mislim baš na klasu sa kim ste studirali. Da, na klasi, ja sam bio na klasi sa Borisom Livojevićem, sa Ivanom Jeftovićem, sa Nikolom Đuričkom, sa Anastasijom Mandić, sa Aleksandrom Janković, sa Bojanom Dimitrijevićem, otprilike to što rade, od ljudi koji rade, koji su aktivni, manje više, znači bilo dosta na klasi, neki su i napustili, neki su napustili glumu, a neki ono su otišli, ono, bave se potpuno nekim drugim stvarima, to tako da... Bilo nas je dosta, bilo nas je 16 na klasi. Da li ste vi imali nekada misao da odustanete od glume? Pa imao sam, kako ne, ja mislim da to svaki glumac ima. Mm-hmm. U pojedinim trenucima tog nekog istraživanja, borbe sa samim sobom i tako dalje, tako dalje. Mislim, da, imao sam trenutaka kad sam pomišljao na to da, kao, ne znam, možda ovo nije za mene. Možda, ono, kad, to je ono kad radite, pa onda ono, prosto udarite glavom u zid, ono, i kao one igračke koje dođu do zida i, ono, hodaju, nastavljaju dalje, ali dok ih neko ne okrene ovako, ne usmeri ih na drugu stranu, ono, uprle u zid ko nenormalne. Pa tako i vi, u određenim procesima je zaista potrebno da imate pomoć sa druge strane i to je obično pomoć od reditelja koji vas negde onako uip, samo vas okrene ono na pravi put, vas vrati i u tim nekim trenucima se javlja moment da kao možda bi trebalo da odustanemo od toga. A bavili ste se i sinhronizacijama, tako, nekoliko? Kako ne, radio sam, da, radio sam, dosta sam radio sinhronizacija. Da, da, da. Dugo godinama sam radio sinhronizovao Ninja Kornjače, onda su se pojavili ovi Disneyevi crteni filmovi u sinhronizaciji njihove, pa sam radio, sinhronizovao sam Tarzana, sinhronizovao sam Aladinovu čarobnu lampu, sinhronizovao sam Herkulesa, baš dosta toga je bilo. A eto, ja sam to već pričao i sa Markom Markovićem, koji je sinhronizator, i sa Vladislavom Đorđevićem. Bi bilo super da postoji neki naš ovaj crtani film dobar. Mislim, znam da je u Staroj Jugoslaviji u Zagrebu bila dobra škola ovaj crtanog filma, ali da bi bilo super ono... Da, to da, mislim sigurno da, mislim da kod nas se time niko ne bavi. Da. Ovaj, jer opet tu imate upliv od strane Japanaca, Kineza, Korejaca, koji to rade, ono, mislim, kako da kažem, ja nisam, ono, obožavatelj tog žanra kojim se oni bave, jer to je meni više nekako, ono, ko neki animirani filmovi za odrasle, pa mi tu ništa nije jasno, a, ono, nekako mi je pre surovo, pre krvavo i preterano u svakom smislu te reči. Dobro ime je Miyazaki, Ghibli, Ghibli. Ne, dobro, ima čast izuzetcima, naravno. Mislim, nije, da, ne generalizujem stvar, mislim, kako odgovorim o nečemu, uopšte ne pričamo o 100% da, uzorak. Ali, da, nema ljudi koji se time bave kod nas, bar da ja znam, tom vrstom animacije. I bilo bi dobro, mislim, bilo bi zaista dobro, ono, jer ja znam da je, ono, Vaca Đorđević, koja je sinhronizovala Sunđer Boba, mislim, je, ono, bolji Sunđer Bob od Sunđer Boba, mislim, da. Otprilike. To je spektakularno šta je ona uradila sa
sa tim crtanim filmom, mislim, koji opet nije samo crtani film za decu, mislim, da, nisu ni Bob nije crtani film, kao što nisu ni Simpsonovi. Da. Ovaj, ali to su neke stvari, kao što nisu bili, kad smo bili mali, pa nisu ni Beavis ni Butthead bili ono likovi, ono, za klince. Da. I to, pa posle toga i South Park, mislim, da, i tako dalje, i tako dalje. Ali opet morate da imate neku ideju o tome šta je to, ono, što hoćete da kažete, pa da smislite te likove crtane, pa da onda se pozabavite time, ne znam kako to funkcioniše uopšte. A da li ste imali ambicije što se tiče inostrane karijere? Nisam nikad imao ambicije, ni u smislu da sam se time bavio nešto. Ja sam snimao sam jedan film sa Italijanima, snimao sam jedan film sa Austrijancima i mislim da je to što se tiče. I tad, kad sam snimio sa Italijanima, kad sam bio na toj jednoj večeri sa producentom, onda me jedan kolega odveo, Italijan me odveo kod agenta njegovog, i onda sam razgovarao sa tom gospođom koja se zove Elisabeta Morea, koja je meni tada ponudila da bi ja mogao da dođem tamo i da radim i sve to, ali je zahtevala da se ja preselim tamo, da provedem neko određeno vreme učeći italijanski jezik, italijansku kulturu i tako dalje, tako dalje. Mislim, ja sam to vreme baš puno radio ovde i nekako nisam uopšte razmišljao u tom pravcu zašto bi otišao tamo, mislim. Da. Sve mi je bilo potreban ovde i važno. Nisam otišao tamo i više nikada nisam razmišljao o tome, zaista. Da, eto, Back in Fact Me je imao zapaženu, čini mi se, karijeru u Italiji. Da, mislim, on je, kako da kažem, mislim, on je čovjek koji je mogao da ima ozbiljnu internacionalnu karijeru, ali on za mene, uz Pavla Vujisića, to su možda dva najbolje glumca koje sam ja ikada u svom životu gledao. Pa, mogu da se složim, to potpuno prirodno delo. Ne govorit ću samo o našem podnebju, nego govorim generalno, uopšte, mislim, što se tiče glumaca. Ta njih dvojica, no, to je, ne znam, eto, mislim, dovoljno su njihova imena i to je to. Čak i Orson Welles rekao za Paju da je neviđen glumac. Orson Welles je rekao, to je da, čuvena izjava Orsona Wellesa, kaže, najbolji glumac na svetu je Pavle Vujisić, odmah posle njega sam ja. Da. Što nije bilo svojstveno Orsonu Wellesu, jer je Orson Welles bio jezivo, ono, neskroman i sujetan čovjek. Da. Bar tako kažu, mislim, nisam imao nikad čast da komuniciram sa gospodinom, tako da, kažu za njega da je bio, ono, ali bio isto, ono, veliki glumac i reditelj. Da. Pa da, gledao sam, već sam i pričao to u nekim prošlim podcastima, pa se ne ponavljam, ali gledao sam taj neki dokumentarac o njemu, da ima problema sa građaninom Kaneom i, mislim, pošto je tu isprozivao tog glavnog moćnika i ne znam šta, tako da... Da. Ali eto, da kažem, dobro, Beckham je imao i kod nas karijeru, mogao je možda i više da snimi kod nas nekih filmova, ali dobro, ima zapaženih tu ulogi itekako. Ali opet, ne znam ko je još to mogao od naših, da kažemo, glumaca da u inostranstvu napravi, da kažemo, tu neku internacionalnu karijeru. Svi su mogli. Svi, ovi iz... Kompletno ta stara garda, svi su mogli da napravi internacionalnu karijeru, su bili sjajni glumci. Mislim, niko... Ne bi imao trunke problema da stane rame uz rame sa bilo kojim glumcem, ono, iz tadašnjeg miljeja, ne znam, Hollywooda, Engleske, Francuske, ne znam, Rusije i tako dalje, i tako dalje. Dobro, a koje su vam, što se tiče, kakvi su vam planovi za budućnost? Da li filmska karijera, pozorište? Ja sam uveliko prestao da planiram bilo što. Prestao sam se bavim planovima, trudim se da živim ovaj trenutak koji se sada dešava, jer taj trenutak je najdragoceniji. I
šta je bilo juče, bilo je, šta će biti sutra, ne bih da se bavim time uopšte. Jer nekako sam i naučio to kroz godine da mi stalno imamo neke naše želje, stalno imamo neke naše planove. Da se, kad se to ne desi, a po pravilu se to ono, u 90% slučajeva ne desi, onda smo strašno razočarani. Pa onda pokušamo da nađemo odgovore na to, zašto se to nije desilo, a ima nekih ljudi koji ti govore, samo je dovoljno da, važno da dovoljno želiš, pa će se to i ostvariti. Kao, nije. Da se ne lažemo, mislim, nije zaista tako, nego mi, čovjek nešto planira, Bog se smeje. Evo, prethodne dve godine sam se naučio da tome da ne možemo baš puno planiramo, tako da... Mislim, što nam treba neka pandemija, epidemija ili šta god da bi nas naučilo to? Mislim, kako da kažem, ajde se mi pozabavimo malo samim sobom pa da naučimo pre nego što nam se desi neka katastrofa. Mislim, trebaju nam ratovi, šta, nam treba ovaj rat između Rusije i Ukrajine. Nikako. Ne, treba bilo kome tako nešto. Jel treba bilo kome ta ono, pandemija i sve to? Treba bilo kome, ne znam, razne okolnosti u kojima se mi nalazimo da bismo mi nešto shvatili? Pa ja sam mišljenja da ne, zaista ne. A to je posledica svega toga što se mi toliko malo bavimo sami sobom, da je to po meni nedopustivo. Da. Bavimo se svim ostalim, znači bavimo se tuđim životima, bavimo se drugim državama, bavimo se tuđim poslovima, i tako dalje. Gde si ti? I onda uglavnom imamo tu ideju da su svi drugi krivi za nešto što nam se dešava, samo mi nismo ništa krivi. Jer mi, Bože moj, ne, ja sam užasno ispravan i ja sam strašno, a onda kad ti neko kaže, a jesi razmislio o tome i tome, gde su tu tvoje greške? Ti kaže, a ne, nisu to moje greške. Onda kreće da radi sueta, izlazi, pa kreće da truje i da truje i da truje i da truje do neviđenih granica. E, to su stvari koje nekako, mislim, ono, ljudi treba time da se bavimo, mislim, to je užasno važno. A ne da se bavimo, ono, tuđim životima, poslovima i tako dalje. Usti, svako radi onako kako najbolje zna ili misli da treba. Ali čini mi se da je mnogo teško da se nađe mir, da kažemo, u dosta haotičnom svetu, punom informacija, možda i previše informacija, ono, e sad, koje su tu rešenja, da li isključiti skroz medije ili, ono, i baviti se s ovom? Pa ne znam, to je individualna stvar. To je uvek individualna stvar. Dakle, svako mora da se pozabavi na način na kome to njemu odgovara. Individualna stvar, koji ćeš ti način naći da sebe dovedeš u nekakav balans. I da ja ne kažem da mi treba da se izopštimo iz svega ovoga u čemu živimo. Ne možemo, mislim, to je prosto deo našeg života, deo vremena u kome živimo. Vreme je veoma ograničavajući faktor i vreme je nešto što ide užasno brzo. Tako je, da. I što, čega smo direktno svedoci u ovom trenutku. Ali, smatram da svako od nas treba da pronađe nekakvu vrstu balansa u celoj toj priči. I da se time pozabavi onako kako on osjeća, kako njemu treba. Jer ne treba svakom od nas ista stvar. Dakle, da. I čini mi se nekada da dosta sporije vreme, da kažem, prolazi kad smo u prirodi. Nego kad smo ovako, čak sam pričao s ljudima koji žive u prirodi, da njima nešto što se desilo, ne znam, ono, juče, ono, već, mislim, kako bih rekao, mnogo sporije vreme prolazi, njemu to deluje, ko zna kad se desilo. Ali... Da, ali to, opet kažem, ima ljudi koji nisu tako satkani da mogu da funkcionišu na taj način u prirodi. Da. Jeste, to je tačno. To je, ima ljudi kojima odgovara da budu u gradu, u haosu, mislim kako god da to nazove.
Pa isto tako i sistemi, ono različiti, recimo, ne znam, na zapadu je možda uređeniji, ali neko bi možda poludeo u takvom, da kažem, uređenijem sistemu, neko pa koji ne naviku na... ja ne znam, ja nikad nisam živao na zapadu, pa ne mogu da govorim o tome, nemam pravo da govorim o tome da li uređenije nešto ili nije uređenije. Da, da, da. Mislim, i ja ne volim da govorim o stvarima koje ne poznajem. Tako je. Ja mogu da govorim o mestu na kome ja živim, mislim, i šta bi trebalo da se dešava na tom mestu na kome ja živim, a šta se dešava tamo negde, to nije moja stvar. Mislim, ja nisam tamo, niti živim tamo i ne mogu i nemam pravo da govorim o tome. Ja gledam i kad putujem da pokupim ono što je najbolje, da kažem, u tih mesta, da ono možda nešto primenim na svoj život, ali mislim, generalno, ne može, mislim, zavisi znači od situacije kako je, ovaj, jer, na primjer, daj tako da kažem, jedno nosi nešto sasvim drugo, ono, ako je možda uređeno, ne znači da postoji tu razni pritisci da to bude uređeno po svaku cenu, da, i onda se stvara druga vrsta, da kažem, neuređenosti, aj tako da kažem. Pa dobro, ne znam, opet da. Kažem, ne znam, mislim, ono što jeste simptomatično i što se meni lično ne, ono, negde ne dopada, to je kako se mi ponašamo kad odemo negde van granica Srbije. Tamo se ponašamo apsolutno po pravilima tih ljudi. Da, da, da. A kad se vratimo u svoju kuću, onda se ponašamo kao razulareni, kao pušteni slanci. Znači, Bog nam dao prelepu zemlju i sve, a mi se prema njoj ponašamo kao da smo je ono pokupili ono u kontejneru, mislim, otprilike kao da neko zgužvao ovu zemlju, bacio je u kontejner, onda smo je mi izvadili iz kontejnera i kao, nema veze, tako ćemo dalje se ponašamo prema njoj, jer smo je tako i našli. Da, da, da. Znaš, a nije tako, nismo je tako našli. Znaš, i mene to, to su stvari koje mene jako pogađaju. Pogađa me kad vidim da klinci ono jedu nešto na ulici i bace papir iza sebe. Pogađa me kad vidim da neko baci opušak na trotoar ili na ulicu. Pogađa me kad vidim da neko zafrljači flašu u Savu ili Dunav. To su stvari koje me pogađaju. Mi smo ti koji ne vodimo računa o svojoj zemlji. Tako je. I ako nam drugi nije kriv nego mi. Bojim se da neki ljudi nikada neće ni stići do toga da kažemo nivoa svesti, da budu svesni ovaj, kako da se ponašaju prema, da kažemo, zemlji, prema prirodi, prema državi, mislim. Nema, ja to znam, pa ja znam da će biti veliki procenat ljudi koji kad ovo budu gledali će reći, ma daj, ne lupete gluposti. Mislim, i to, ja nemam problem sa tim, to je sasvim u redu. Ali to je, moje mišljenje da je to tako, eto. Da. Pa ne, ja se slažem, definitivno, ali onda treba ono i praviti nekakve akcije i nešto ono da se ljudi aktiviraju, da ono, da ako neko baci da to se iskupi. Pa znam, ali stalno pričamo o nekakvim akcijama i stalno neko nešto treba da organizuje i stalno neko nešto treba da pokrene da bi pokrenuo neki veći broj ljudi i stalno neko nešto treba da... Ne, čekaj, stani, ajde da mi kao jedinke uzmemo i da krenemo od toga da počistimo ovako ispred svog praga. Tako je, da. Pa, kad bi svako to od nas uradio, samo to kad bi uradio, pa to je već, ono, 60-70% posla urađeno u celoj priči. I užasno je malo vremena, jako je jednostavno i uopšte nije naporno i izaziva ozbiljno lučenje endorfina. Mislim, to su važne stvari. I to je ono, pre nervozni smo, pre psihotički se ponašamo, da, neko će reći, da, mi smo ono, patili zbog ovoga, pa smo patili zbog onoga, itd. Pa zašto stalno živimo s nekim izgovorima? To je sve prošlo vreme. A opet pričamo o tome, to je sve neko prošlo vreme. Gdje da se fokusiramo na sadašnje vreme, u kome mi sada živimo, u ovom trenutku. Nemoj da se bavimo prošlošću, da se bavimo ovim trenutkom. Jer ovaj trenutak je važan i ovaj trenutak ovakav kakav jeste se više nikada neće ponoviti. Ako ikada budemo ponovo razgovarali, možda sigurno nećemo sedeti, bar ne u istoj garderobi, da, i pričati o istim stvarima, čak i ako sedimo za ovim istim stolom. Tako je, da. Prema tome,
to, po mom nekom skromnom mišljenju, to su užasno značajne stvari. Da se bavimo ovim što je sada, a ne da se bavimo nekim stvarima koje su nam se dešavale u prošlosti i da se stalno vadimo na to šta se dešavalo u prošlosti. Definitivno treba srediti prvo svoj mikrosvet da bi makrosvet bio... Ne može drugačije, mislim, potpuno je pogrešan i nemoguć put da se krene od sređivanja makrosveta, da se krene od sređivanja nečeg što je uslovno rečeno veće od nas. Da, da. Ne, moraš prvo počneš od sebe, moraš počneš od onoga što si ti, što je tvoj uzorak, što je tvoja porodica, što su tvoji prijatelji i tako dalje, i tako dalje. Ali bojim se da prosto ljudi nisu spremni da čuju istinu, ne vole da čuju istinu. Ja tako gledam isto za novinarstvo, ja sam trebao se bavim, mislim, ono, da sam teo, mogu sam tim putem da krenem, mediji, ovo, ono, ali vidio sam da to jednostavno ne prija, nije, ne znam kako bi rekao, po nekoj meri ljudskosti, ne znam kako bi se uopšte izrazio što se tiče toga, ali ono, teo sam da pokrenem nešto sam, jer sam teo da, eto, na tom mikro nivou, makar da ja budem zadovoljan, ono, da ja radim nešto što ja mislim da je ispravno, eto, tako da kažem. Jer ovde mi je bio veliki problem što ja smatrao da, ne pored toga što se posao ne radi dobro, nego da nije ni ispravno, eto, tako da, znači, no. Prosto nije ispravno, mislim, tako sam mislio, e sad, to je veliki problem, ja mislim, za ljude koji studiraju novinarstvo i tako, ali uvek može da se nađe put. A može, ja mislim da može da se nađe put, to je isto kako bi pitaju, kao, da li mislite da je kvalitet, da će kvalitet izostati u hiperprodukciji, ja kažem, apsolutno ne mislim da će kvalitet izostati u hiperprodukciji. Kvalitet, kad je nešto od kvaliteta, kad je dobro, kad je punog srca urađeno, to uvek nađe svoj put u gledalcu. Tako, vreme pokaže isto. Na ovo ili na onaj način? Da, da, da. Zaista. To su stvari koje jednostavno tako funkcionišu. Tako stvari funkcionišu u životu. Pitanje je koliko mi imamo strpljenja da čekamo da se to desi. Jer mi smo navikli na instant stvari. Navikli smo na instant obroke, na instant kafu, na sve što je instant. Na instant ljubav, instant odnose. Sve je postalo instant. Znači, ako ćemo tako da živimo, onda... A može li umetnost da utiče na, pozitivno na te stvari, da se promeni svest, što se tiče, ovo što smo pričali? Pa, može da utiče umetnost, mislim, ali... umetnost služi tome da se putem... različitih grana umetnosti nešto saopšti. Slikar saopštava kroz svoju sliku. Glumac saopštava kroz svoju kreaciju uloge koju radi. Muzičar kroz svoju interpretaciju, ono, da li instrumenta, da li pevanja neke pesme, i tako dalje, i tako dalje. Znači, opet kažem, sve što nešto znači. Znači, ako se mi bavimo time, čime god i koja god da je grana umetnosti u pitanju, ako se bavimo time radi nekog popularizma, onda naravno da ništa ne može se uradi. Nema šta da se radi po tim, jer to je samo nešto što će da ono već i pap. Pa, to je ono što sam ja svoje vremeno sa svojom decom razgovarao, sa svojim čerkama oko muzike, na primjer, kad se pojavi, kad me pitaš šta je ovo, ja kažem, to je ovo što će traje godinu dana, uvrla, posle toga više neće da traje, jer nema razloga da traje, tako je. Nema ništa u sebi. Rekao, poslušaj reči, o čemu govori ta pesma, šta si ti naučio iz toga, šta je taj određeni momak ili devojka, nije važno, hteo da saopšti tom pesmu. Znači, nema ništa. Evo, 90% tih pesama su trajale 6 meseci do godinu dana i ćao, više niko se ne seća tih pesama. Onda ti ljudi su napravili po jednu pesmu, ono, ili nekakav producentski tim im je napravio tu pesmu i da ih lansira, ono, ovi su strpali neku lovu u džep, to je sve super i kao, sledeći. Idemo dalje, ti si sad dobar, dođi vam, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, opet je sve to instant, a dan danas imate, meni je ono fenomenalno kad čujem Earth, Wind and Fire, na primer, njihove pesme koje se non stop vrte, da, da. Ali non stop se vrte. T
to je, ja ne znam da liko od njih živ uopšte, od cele grupe. Moguće, ne znam. Nisam, zaista ne znam, nisam upućen u to. Ali to mi je fenomenalno. To je muzika iz 60-ih godina prošlog veka. Da. O, to je, ono, ja sam malo oduševljen kad čujem to. Dobro, ajde sad ja njih baš volim, pa mi je da. Blisko, pa sam tu malo i subjektivan što se toga tiče. Ali i dan danas imate ljude koji, ono, funkcionišu na taj način, kao, na primjer, ono, jedan divan pevač, Mario Biondi, koji je italijan poreklom, živi u Americi, i sve to, i peva taj neki smooth jazz, soul, koji je, ono, ima glas kao da je Barry White kad je umro, ono, uselio se u njega. Ono, otprilike, on, ja ne znam da li on ima stotine miliona pregleda na YouTube-u, mislim, ali ima 10 miliona pregleda, ili 5 miliona pregleda, mislim, ono, to je okej, to je sasvim dovoljno. A eto, problem, ja mislim, danas što se tiče toj instant muzike, mnoga deca, to sam čuo, taj, mislim, video sam nekim primjerima, da oni ne znaju, u stvari, celu pesmu, nego znaju tih nekih 20-30 sekundi koje se čuje na TikToku i ne zanima ih da saznaju kako zvuči cela pesma. To je baš onako... Pa to je pitanje koncentracije i strpljenja. Da. Jer oni nemaju uopšte, njima je informacija dostupna, ono, dostupna im je koliko oni hoće da je konzumiraju. Da. Ti nekad si, ono, morao da slušaš, ono, pesmu, ono, Pink Floyda koja traje 7,5 minuta. Ono, jer... Mislim, nije trebala džabe 7,5 minuta. Nego ima svoj razlog zašto je trajena. Toliko. I tako, ili od Dorsa, ili od, ne znam, Stonesa, Beatlesa, itd. Da sad ne nabrajamo sve bendove koji su nekada postojali, neki od njih postoje još od... Pa eto, fascinantno je, recimo, kad smo kod Floyda, već kakve su oni sve teme provukli sve i da su napravili te neke albume pre 30. godine, znači, da su bili toliko na tom stepenu, da kažemo, svesti. Da, jest. To je, Jeste, to su stvari koje, i to su stvari koje traju i dan danas. Tako je. Stvari koje su aktuelne i dan danas. I, to, mislim, to kao, ono, kao i u... pisanju isto, jer ljudi su ono pisali stvari koje su bile važne, koje se tiču nas i dan danas i koje su aktualne u svakom vremenu, uopšte nije bitno u kom vremenu živiš. Da. Ne moraš da obučeš ono helanke i štikle da bi morao da ispričaš tu priču. Tako je, da. Mislim, možda ispričaš i u potpuno ono savremenom kostimu. Eto, pričali smo o tom uticaju, meni je tu palo na pamet taj neki, da kažemo, eto, pozitivan uticaj, mada serija možda mnogima i nije, ne znam šta, ova Damin Gambit, zato što mnogi ljudi su krenuli da igraju šah posle toga i rekli su da je prodaja uopšte šahovskih tabli, ono, naprasno skočila i uglavnom ljudi su krenuli više da igraju šah, što je okej, jer šah je sam po sebi dobar, tako da... Dobro, da, mislim... Šah sam po sebi je dobar za onoga koga to zanima. Mislim, da. Za onoga koga ne zanima će reći šta me briga, mislim, za šah. Ali hoću kažem, to je da je neki dobar uticaj, recimo, umetnosti, eto to, vidim na tom primjeru, recimo. Pa dobro, ako ti misliš da je dobar uticaj to što je porasla prodaja šahovskih tabli, onda okej, nemam ništa protiv toga, mislim. Ali ne mislim da na prodaju, nego mislim na ljude koji igraju. Pa, znači, ne na marketing, nego pa ne, kapiram, ali to, znači, to povlači jedno drugo povlači, to uzročno-posledična stvar. Znači, kao prodaju se šahovske table, ne zato da bi neko rekao ja imam šahovsku tablu u rukama, nego zato da bi valjda igrao šah, mislim, to je nekako logično. Ali to, mislim, okej je ta serija, mislim, jedna skroz okej serija, nije remek delo. Nikako remek delo. I sve to, ali, ono, mislim, svaka stvar koja ima pozitivan uticaj na svoju okolinu je meni važna stvar. Da, pa eto, više, spominjao sam ga, Miyazaki, on ekološki utiče, pošto on ima taj neki ekološki moment svim crtačima. Da. To je, recimo, fantastičan uticaj. Dejane, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Nema na čemu. Uživao sam. Takođe. Pa, gledamo se nadalje.